Ali neku sliku se da. A to da se tajkuni mešaju u politiku, to je od kad je sveta i veka. Prosto to još od izbor rimskog senata najčešće zavisi od toga ko je koliko para mogao da obezbedi. To je jedno, kako da kajem, opšte mesto svake politike, pa i srpske. Sad, druga je stvar ovde što političari kad ne znaju šta će sa sobom, dosete se da su im tajkuni za nešto krivi. Evo, Boris Tadić sad kaže, Mišković se meša. Mišković se intenzivnije meša u izborni ciklus 2008. Ne samo Mišković, nego cela ta poslovna elita, dovodeći vladu Borisa Tadića. Kad Boris Tadić na taj način se žali na pritiske Miškovića, to mi je otprilike uverljivo kao i kad se Milka Forcan žalila na pritisak Miškovića, zato što Boris Tadić je imao stvarno on svoje vrlo bitne političke veze sa Miškovićem, koje su imale veoma bitnog uticaja i na Miškovićevu poslovnu karijeru i nad Borisovu političku karijeru. Aludiram time naravno na činjenicu da je 2008. godine, i o tome je Politika prva pisala, ja sam u to vreme bila glavni urednik, znači vlada DS-a i SPS-a je pravljena, delom dogovarana i kod Miroslava Miškovića na ručku jednom o kom je Politika izveštavala na naslovnoj strani.